Ovaj posao se bazira najviše na dugoročnosti, dakle na sistematskoj profitabilnosti. E sad, o čemu se radi? Jako je teško objasniti bilo kome i jako je teško zapravo na početku razumeti šta je taj sistem profitabilnosti na dugoročnom nivou. Dakle, to nije nešto gde ćete vi danas ustati, osjećati se lepo, jel tako, i pratiti određeni algoritam ili fundamentalnu analizu, recimo, koja se uglavnom, da kažemo, sastoji od tih vrsta monetarne politike, federalnih vesti, zaposlenosti, nezaposlenosti, inflacije, deflacije, kamatnih stopa, jel tako? Dakle, to će biti jedna od najbitnijih vrsta što se tiče fundamentalne analize ili što se tiče algoritma, recimo intraday trading, swing trading, možemo reći session trading, scalping trading i tako dalje. Dakle, postoji različite vrste sistema koje trebate pratiti, koje trebate detaljno razumeti. I to je ovde jako bitno.